Ma jer oni možda pričaju o čemu. Ja kako drži baca da. Možete kako da šutite. 100 puta kako se desi. Brat sa te zove. Bliže, bliže, bliže! Još, još! Bravo, Vaske, majstor, bravo! Diži! Bravo, još! Pa izađite, izađite, ljudi! Leđa, leđa, leđa! Jes, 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 tu! Bravo, Džomba! Aj, zavite! Menjaj! Ajmo, ajmo, daješ! Alo! Skuši grač! Šuti! Šuti! Još! Menjaj, mali! Dao, profesor! Može, mali! Bravo, Vaske! Još, još! Bravo, momče! Aj, zavite malo, ej! Ne, to zbog ženske, da je Bog. To nije samo za ženske.